Neću! Ćao, ja sam Pauk i zovu me Pletenkić. Moj nadimak je Pleto. I ja neću da imamo više nikada prijatelja. Ja neću da u kantini za ručak bude testo sa sirom. Ja neću da učiteljica brine o našim problemima u kući. Ja neću da idem ovako retko kod Natalije. Ja neću da nemam nijedan bubanj. Ja neću da se ovo završi bez sviranja. Ja neću da odem odavde. Ja izuzetno hoću da imam seta 20 bubnjeva i 78 palica. Opa! A sada, mam da pitam mamu gde se to kupuje.